Prema prognozi meteorologa za vikend nas očekuje veoma toplo vreme za ovo doba godine uz umeren južni i jugoistočni vetar. U nedelju je moguća kratkotrajna slaba kiša ponegde. Početkom iduće sedmice je takođe toplo uz prolazna oblačenja i povremenu kišu. Duvaće umeren jugoistočni vetar, a bit će pojačan u Pomoravlju i Podunavlju u nedelju početkom naredne sedmice. Prema prognozi, narednih 5 dana usled zime imaćemo pravo proleće. I dalje će moći da se uživa u šetnji, vožnji bicikla ili pecanju, ali ne i u grudvanju, sankanju i tipičnim zimskim radostima. Zahlađenje se očekuje tek krajem meseca, ali pored toga ovaj januar će verovatno biti najtopliji za posljednjih 6 decenija. Utisak da smo preskočili najhladnije godišnje doba i prebacili se direktno u proleće, pokvarit će kiša u nedelju i ponedeljak. U utorak i sredu padaće temperatura, ali dalje će biti toplo za ovo doba godine. Snega svakako neće biti do pred kraj januara, kada se očekuju niže temperature i susnežica. Od petka do utorka biće veoma toplo za ovo doba godine sa sunčanim periodima i uz promenljivu oblačnost, kažu u Meteosu. Srednja mesečna januarska temperatura će biti od 5 do 7 stepeni iznad proseka. Februar će najverovatnije biti dosta hladniji od januara i sa povremenim snežnim padavinama. Prema dugoročnoj prognozi, u februaru će svakako biti više padavina, ali pretežno kiše, dok će susnežice biti oko 5., 8. i 9. februara, a snega sa kratkotrajnim formiranjem snežnog pokrivača prema prognozi biće 10. februara.